Sada ćemo preći na jedan drugi modni detalj. Suvo i hladno vreme tokom zimskog perioda može biti glavni krivac i može da ošteti vašu kosu. Kosa može da postane vidno suvlja, gubi sjaj, volumen i lepršavost. Na koji način da zaštitimo i negujemo našu kosu, reći će nam Katarina Manojlović. Katarina, gde se nalaziš? Nalazim se u jednom frizerskom salonu, iako imam kratku kosu i moja kosa takođe mora da se neguje. A kako da negujemo kosu i na koji način i kako da je zaštitimo, reći će neko ko se bolje od mene razume, a to je Marina Vasić. Pa priđi, što si pobegla. Evo me. Evo, moje prvo pitanje jeste, i glavno pitanje, na koji način da negujemo kosu zimi? Verujem da se dosta razlikuje od nege kose leti, je li tako? Tako je. Zimska nega kose je, da kažemo, mnogo zahtevnija od letnje iz razloga što, da kažemo, spoljni uticaj izuzetno utiču. Što od pranja kose, znači moramo da je mnogo manje peremo, dva puta nedeljno plafon. Samo dva puta nedeljno? Samo dva puta. U tom slučaju, za Katarinu je spas šta? Kapa. Kapa, dobro i kapa. Ja, na primjer, ujutru perem kosu, je li to dobro? I to svaki drugi dan je perem. Pa to nije. Pa nije to baš dobro, da. U tom slučaju možemo da koristimo šampon za suvo pranje. A šampon za suvo pranje, tako je, jeste. Pa mi na televiziji koristimo dosta šampon za suvo pranje, jer ne stignemo uvek da imamo čistu kosu. Mislim, ja da, jer je perem svaki drugi dan, ali dosta ljudi ne stigne. Je li to u redu za kosu? To je u redu, sasvim. Znači, od toga šampon za suvo pranje, hidratacija koja je jednom nedeljno sasvim dovoljna, a da kažemo dva puta nedeljno, znači je potrebna i proteinska maska za ove hladne dane. Što se tiče... Samo da te pitam za kapu još. Evo, kapica. Kapica je naravno dobra. Ovo je Katarinina kapa. Ja sam pogledala šta se unutra nalazi i kakvog je sastava. Jeste ovo mekano i super, međutim šta je jako bitno? Bitno je da postava bude satenska. Satenska ili da kažemo da imamo prirodni materijal, pamuk. Zbog čega? Zbog elektriciteta, jer kada se kosa elektriše, onda dolazi do suvoće i onda se ona mnogo više i mrsi i kida i zato je mnogo to bolje. I ako koristite šalove, gledajte da ispod šala bude barem neka marama satenska, jer će mnogo pre zaštititi kosu, jer se mrsi kosa prosto i od hladnoće od svega. Hvala Marina na svim savjetima i nadam se da će naši gledalci primeniti bar neki od njih kako bi zaštitili svoju kosu tokom zime.